Međunarodni praznik rada 1. maj obeležava se sutra širom sveta u znak sećanja na dan kada su radnici u Čikagu štrajkom i protestima počeli da se bore za osmočasovno radno vreme. U Srbiji i regionu vremenom je postao običaj da se tog dana izlazi na prvomajski uranak u prirodu. Međutim, ima i oni koji će umesto pored roštilja i sutrašnje i naredne dane provesti na radnom mestu. Sa nama su danas predsednica Sindikata medicinskih sestara i tehničara Srbije, gospođa Radica Ilić, i doktorka Tatjana Vlašković-Jovićević, psihijatar i psihoterapeut. Dobro jutro, hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Dobro jutro. Pitamo i vas, dragi gledalci, da li je bolje za praznike pod jedan raditi za duplu dnevnicu ili pod dva otići na izgled? Odgovore pošaljite na brojeve koje vidite na ekranu. Također nam šaljite e-mail na jutro@prva.rs vaše mišljenje na ovu temu. Pročitat ćemo i prodiskutovati. Da. Radice, vi i vaše kolege radite za praznike. Za vas u većini slučajeva praznika nema. Kada vam to pada teško? Ovako, dobro jutro i hvala na pozivu. Ja baš neću opravdati vaše očekivanje i pričati o 1. maju onako kako se očekuje i kako se to radi 50 godina. Dakle, od te 1886. i tog velikog štrajka u Čikagu do danas stvari su se pogoršale. Očekivalo bi se da se kaže da nam je bolje, da nam je dobro. Moje koleginice i kolege, medicinske sestre, tehničari svih profila su žargonski rečeno multipraktik. Dakle, osim što radimo mnogo više nego što se tada te 1886. zahtevalo, radimo na po dva, tri radna mesta i to nije našom voljom. Dakle, silom prilika nema nas dovoljno. Uslovi u kojima radimo su jako teški. A kako mislite na dva, tri radna mesta? Hajde da nam to malo pojasnite. Pa evo tako, zato što nas nema dovoljno. Tako što nas nema dovoljno. Dakle, ideja je bila da bude osmočasovno radno vreme. Onda se u čitavom svetu, pa naravno i u Srbiji, to svelo na to da radimo 12 sati, pa onda došli smo do toga da radimo i po 200 sati mesečno i radimo da bismo dobili slobodan dan, a ne da bi nam se to platilo. Tako da, dakle, prilike u Srbiji nisu dobre. Moje koleginice ne rade svojom voljom da bi dobili veću dnevnicu, jer ona je 200-300 dinara, verovali ili ne. E sad moram da se osvrnem samo u kontekstu cele ove priče. Vi znate da smo mi prošli taj COVID i sav taj haos koji smo svi na neki način osetili. Mi smo danas u situaciji da moramo na sudu da tražimo novac za naše koleginice i kolege koje su u najtežim uslovima radili, koji su radili... Šta to znači u najtežim uslovima i zbog čega na sudu? To su crvene zone, to su kohortne zone. Mi danas moramo da tužimo direktorku jedne velike ustanove u Vojvodini da bismo ostvarili pravo za naše kolege koje su radili u takvim uslovima. I sad, u kontekstu cele te priče... Što njim nije plaćeno? Naravno da im nije plaćeno. Naravno da im nije plaćeno. Ne preko vremeni, nego dodatak za rad u crvenoj zoni, za rad u kohortnoj zoni. Mi danas tužimo direktorku za 100 naših kolega koji su u tom smislu diskriminisani. I onda pričati o 1. maju i o roštiljadi. Mi smo imali takođe bizarnu situaciju u Srbiji da sindikati pođu u protestnu šetnju sa sve ministrom na čelu, ministrom rada na čelu kolone. Tako da po nama je to potpuno, kako da vam kažem, deplasirana jedna slika i priča. Nije dobro, uslovi su loši, teško nam je na radnom mestu i očekujemo da će se nešto promeniti. Stvarno očekujemo, obećanja su tu i mi naivno verujemo da će, evo sad kad se sve završilo i prošlo, da ćemo moći da sednemo. Vi i vaše kolege svakako da radite težak i odgovoran posao, ali da li kada su praznici poput 1. maja, da li vam onda bude još teže ili ste nekako navikli? Svakako nam bude još teže. Dakle, za sestre, tehničare, ajde da pomenem i lekare, mada oni nisu moja interesna grupa, ne postoji ni Božić, ni Badnji dan, ni Uskrs,
Uskrs, ni Nova godina. Ali znate, kad se opredelite za tu vrstu posla, nekako se to podrazumeva. I to u tom smislu nije problem. Ali je problem ako vi na tom radnom mestu radite za još njih tri ili njih troje, zato što nas nema dovoljno. Ovo što ste rekli. Doktorka, evo pričamo ko radi i ko ne radi za praznike i od čega zavisi da li će se neko ko radi osjećati loše u odnosu na ono ko ne radi. Kako dolazi tu do... Da li, evo, Anđela, ako ne radi, a ja radim, da li to može da utiče na to da se ja osjećam loše? Pa može ako mislite da je to nepravedno. Ako prosto mislite da ste izopšteni iz neke grupe ili da ste vi zaslužili neki odmor. Ali prosto to sve zavisi naravno od toga kakvi smo bili pre praznika. Mi ne možemo da se isključimo za vreme praznika pa da budemo nešto što nismo. Oni koji se loše osjećao i pre praznika, loše će se osjećati i tokom. Čak nekad budu i, da kažem, teže situacije tokom praznika jer se mi tada osjećamo usamljeno, nemamo s kim da se provedemo, da izađemo. Tako da nekada je bolje raditi tokom praznika, ko može, naravno i ko želi, nego ostati kući sami između četiri zida. Od čega zavisi još to da li će se neko ko radi dok drugi odmaraju osjećati loše? Da li generalno od atmosfere u tom trenutku, da li od vremena, od čega? Pa od svega, pomalo. Ako je lepo vreme napolje, onda nam je žao. Eto, ja radim, svi odmaraju, svi roštiljaju, ali to uopšte nije tako. Kada odemo među gužvu u šumu ili u restorane, to je prepuno, prevelika gužva, nema mesta nigde da se sedne i ostalo. Tako da mi nekako idealizujemo ono što... Gde nismo. Gde ono što nemamo, kao čemu čovek i generalno jeste sklon da uvek ulepšimo. Idealizujemo, hiperbolizujemo i ostalo, ali prosto treba biti realan. I dogovoriti se ranije, ako moguće da ko može da radi za praznike, ko ima decu, ko nema malu decu i ostalo. Tako da sve to zavisi naravno od samog čoveka. I gospođo Ilić, sada kakva je situacija u praksi? Eto da vas pitamo, koliko ljudi se odluče hoću da radim ili mogu da radim na praznik ili ja dođem, kažem, u redu je bolje ja da radim, možda koji nemam decu, vi koji imate porodicu u tom momentu, koliko ljudi se odluči da radi, koliko ne, a onda nam i kažite kada je u pitanju ova dnevnica koja je veća, da li se zbog toga odlučuje i koliko? Da vam kažem, to uopšte nije stvar izbora, našeg izbora. Moje koleginice i kolege rade zato što je tako im palo. Raspored, je li tako? Tako je, tako je. A je li ima dogovora? Je li možete vi da se... Vi i ja smo na istoj poziciji, pa hajde vi da radite sada, ja ću sljedeći put i tako. Toga ima, da. Toga ima, da. Ali da vam kažem, sigurna sam da u 95% slučajeva ne postoje moje koleginice koje hoće zbog dnevnice koja će biti 200, 300, 500 dinara uvećana na taj dan da dođe i da ostavi svoju porodicu ili na kraju krajeva, ako nema porodicu, da to provede negde na drugom mestu i na drugi način. Dakle, ja sam sigurna da mi radimo zato što moramo i zato što je to jedini način da preživite i potenciramo stalno na tome da nas nema dovoljno i da radimo mnogo više i onda je to naglašenije za te praznike i onda ste i tužniji i neraspoloženiji. A samo da vas vratim, izvinite, i na to rekli ste za 300-500 dinara, dnevnica za vreme praznika je 110% uvećena. Tako je. Kako je moguće onda da je samo 500 dinara više? To bi značilo da je dnevnica onda 200-300 dinara, ali dnevnica... To je možda sat negde. Nije to sat, to je tako. Sad, kada bismo ušli u analizu kolika je zarada i koliko je običan dan plaćen, vi biste razumeli. Ali to je tema koju ja priželjkujem da otvorimo i kao sindikat konačno mi time moramo da se bavimo. Nije to tako, to kada vam kažem 500 dinara, to je toliko. Dakle, moja koleginica koja danas radi će dobiti više u odnosu na onu koja ne radi, pa eto, to je red veličine, 500 dinara. I to je... Dobro, prošle sedmice smo baš pričali o tome i advokat je bio u takvim nekim situacijama ako poslije slodavac ne isplati koliko treba, to može da se privi nadležnima. Da vam kažem, postoji nešto što se zove preraspodela radnog vremena. I ne retko u zdravstvenim ustanovama, i na to skrećemo pažnju, se obračunava tako da vam to preraspodele u običan rad. Ako nemate u pun fond sati, ako ste na takvom radnom mestu, vama taj dan kada radite na praznik računaju kao preraspodelu radnog vremena.
Da, i to se dešava i onda to zakonski bude. To vam je jako specifična matematika. To je tema koju bismo mi otvorili sutra i verovatno ćemo je otvoriti kada dođe vreme da se u društvu priča o tome kako smo plaćeni, gde se to zakida zaposlenima kad su zarade u pitanju i na koji način i kojim sve trikovima. Svakako, veoma važna tema i evo predloga da je otvorimo sa nekim advokatom pa da nam odmah na licu mesta i neki pravnik objasni sve to. Tatjana, koje znake da nam je odmor preko potreban nikako ne treba ignorisati? U kojim situacijama čovjek treba da kaže, bez obzira na to hoće li dobiti duplu dnevnicu ili ne, treba da kaže, ne, ja hoću da se odmorim. Pa ako postoji takozvano izgaranje na poslu, odnosno burnout sindrom, ako nam je nekako posle preko glave i pre praznika. Međutim, mi često dolazimo do toga da tek kada izgorimo totalno da uzmemo neki odmor ili bolovanje. Međutim, to ne treba da kažem u nekom idealnom uslovima, ne treba tada raditi, nego kada osjećamo da smo negde na sredini snage. Onda bi tada bilo dobro da uzmemo odmor ili neko, ako može, bolovanje i da prosto malo odmorimo od svega. Naravno, ko ima malu decu kući ili nešto, opet i kući je opterećen, ali prosto treba nekako videti da nije ni sve u novcu, u smislu da radim po svaku cenu, jer prosto mentalno zdravlje ne sme da trpi. Tako da treba da pogledamo, znači ako loše spavamo, ako ustajemo anksiozni ili ako se budimo dva sata ranije nego što treba, ako idemo onako na autopilotu smo svaki dan, ako nemamo volje, ako prosto smo neka mala sitnica nas iznervira i ostalo, onda tada treba da vidimo šta se dešava. E, a sad, da li je važno na koji način se odmaramo? Evo, malo čas ste pomenuli ljude koji kod kuće imaju decu, pa ih kući dočekaju neke obaveze i sve mame znaju i ja to često kažem, i moje drugarice, idem na posao da se odmorim. Tako je. Tako da koliko god ti bude naporno na poslu i kući je neka drugačija, ali opet naporna situacija i radna atmosfera. Na koji način se treba odmarati i kako da se odmori neko koga kući čekaju sve te obaveze? Pa da se malo izmeste iz sredine u kojoj se nalazi. Znači da malo odemo negde u neku prirodu, nevezano za 1. maj, mislim, vikende da iskoristimo ko ne radi vikendima, da malo prošetamo, da ako neko ima da ostavi negde decu, da odemo na par sati sami negde i tako. Mislim, koliko može, ali treba naravno malo se izmestiti iz tih naših svakodnevnih rutina. Hteo sam također da vas pitam, spomenuli ste malo pre sagorevanje na poslu, takozvani burnout, kako su ga nazvali Englezi. Koja vrsta posla najviše negativno utiče na tu dijagnozu? Zavisi sve od tipa ličnosti. Nekom je teško raditi, ne znam, i neke, da kažem, poslove koji ne iziskuju mnogo napora, a neko može da izdrži svašta. Sada nekom je naporno da ide fizički posao, nekom je napor psihički, ali mislim, kako god da radi sa ljudima je naporno. Mislim, kako god da se radi. Tako da prosto nekako treba da budemo da postoje na profesionalne orijentacije, odnosno testiranje čemu smo najviše skloni. To mislim da treba da urade deca pred upisom na fakultete i ostalo, da vide čime mogu da se bave. Naši gledalci... Da, upravo za to, htio sam i vas da pitam kako su vaše iskustva s ljudima i eto i vaše mišljenje. Jel biste preradili možda na praznik za duplu dnevnicu ili ipak odmarali i uživali u prirodi negde? Pa ako bude potrebe, ako pacijentima treba neka pomoć, radila bih, mislim, ali naravno niko ne voli da radi ako ne mora. Nećemo sad da... Dobro, evo i nama e-mail stiže, evo neki gospodin Jovan je rekao da bi on pre radio nego što bi odmarao. Zavisi kakva je atmosfera u kući. Ako je loša atmosfera u kući u porodici, onda svi ljudi beže na posao. Da, i to ima itekako udela. Upravo ovo pitanje koje je Miloš postavio je pitanje na koje vi možete odgovarati, a i pitanje koje smo postavili našim sugrađanima u anketi, pa da vidimo šta oni biraju. Na roširenje, naravno, uvijek. Zbog čega? Zbog odmora. Radi se cijele godine i valjda imamo toliko slobode da dva dana možemo da odmoramo. Otišao na roširenje. Ima neki razlog posebno? Ne, samo mrzelo bi me da radi. Iskreno. Pre bih radio dobio duplu dnevnicu. Provod sa društvom, da. Čisto da provedem taj dan, odmorim kao i svi. To je bolje nego novac, ili tako? Da, naravno. Pa na roštelj, hvala Bogu. Zašto? Pa da malo odmorimo, popijemo, pojedemo, proslavimo.
Evo, čuli smo šta kažu sugrađani. Mladi su glavno za odmor proslave popiju, da se druže. Gospođo Ilić, dobro, izneli ste svoj stav, zaključili smo iz vašeg stava. Kažite nam, kako gledate sada na to što, evo, uglavnom ljudi danas proslavljaju, tačnije sutra, će proslavljati praznik rada tako što će ići u prirodu da roštiljaju, da popiju nešto ili slično, a nekada su slali poruke na protestima, kao što ste spomenuli. Pa, kao što ste zaključili, to je postalo suprotnost. Dakle, 1. maj je postala sopstvena suprotnost. Mi danas imamo jedno veliko nezadovoljstvo i to, opet kažem, nije samo u Srbiji, to je planetarni problem. Dakle, sve ono što je bila zamisao od te godine davne je postala suprotnost. Mi danas pravimo roštiljade, 1. maj targetiramo kao dan za pravo na rad, na zaradu. Benefita skoro da nemamo. Dakle, u mašini smo, radimo preko dozvoljenog, preko normalne dužine radnog vremena i sačekamo 1. maj i onda da bismo malo predstavu za oči, za široke narodne mase, neki sindikati su skloni da izađu, da šetaju, da protestuju. U stvari, po meni se ne protestuje na ulici, po meni i po sindikatu Sestara tehničara Srbije treba protestovati u institucijama, treba ih pritiskati, treba ih prozivati i mi ih ne štedimo u tom smislu. A dobro, ali opet mišljenje da li bi trebalo da se organizuje prosto neki vid. Ja mogu da pogledam i ovo kao jedan vid nekog protesta, samo na drugačiji način, pošto je vreme, puno je vremena prošlo. Pa da vam kažem, znate kako se meni čini? Da otprilike vi sednete pa se sve dogovorite, a onda izađete malo da šetate i da malo zamlaćujete ovaj narod i to meni tako izgleda. Složit ću se ako mislite da ja nisam u pravu, ali to je moj stav. Dakle, šetaju da bi se stvorio privid da, eto, za Boga se mi borimo za prava zaposlenih, a u stvari je sve sva suprotnost. Izađete, popijete koje pivo, pojedete malo roštilja i svak na svoju stranu i tako 50 godina. I ako se ništa ne promeni, opet kažem, planetarno, mislimo da o radnim pravima više nećemo moći ni da čitamo, a kamoli da ih imamo na svom radnom mestu. Da vidimo šta kažu naši gledaoci. Da li bi sutra radije zaradili duplu dnevnicu ili išli na roštiljanje? E, pogledajte, zanimljive rezultati. Puno je reklo da bi radilo za duplu dnevnicu. Da, suprotno od ankete. Možda na nekom drugom radnom mestu, na mestu sestre tehničara u sistemu, teško. Jel vas iznenađuje ovaj rezultat? Kako sutra da se onako lepo provedu oni koji ne rade, da se odmore? Pa, kako ko želi. Neko može da ostane kući i da ne bude napet povodom toga. Ja sam kući, svi su napolju, samo sam ja u kući. Ako im se spava, neka se naspavaju. Tako da, prosto, kako ko voli. Mislim, i to je samo dan, dva. Odmori realno treba da traje malo duže. Ovo je samo neka pauza. Dobro, znači kad se ovako spoji vikend. Pa da. I dva dana nakon vikenda. I vikend plus dva dana, četiri dana. Lepo dođe, kao mini odmor. Može, ali eto kako ko voli. Neko može da ostane kući, neko da ide negde, da sve. Kako nama prija. Znači, ne treba se forsirati sad, zato što većina radi jedno, da to moramo i mi. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vama.